Dobroveče, poštovani gledalci, počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu za 28. maj. U narednih pola sata o najvažnijim temama iz Pirota i Pirotskog okruga pričat ćemo o operativnom planu odbrane od poplova u našem gradu. Biće dosta tema iz oblasti obrazovanja, ali i kulture. Ostanite sa nama na početku hronike najvažnije vesti. Šta podrazumeva ovogodišnji operativni plan odbrane od poplava u Pirotu? Đaci ekonomske i mlekarske škole boravili u Portugaliji. Otvoren dečiji likovni salon. Samovredan rad donosi dobar plod, ali vremenske nepogode često dođu kao nezvan gost. Zaštiti poljoprivredna dobra u slučaju oluje. Obezbedi vinograde od udara groma. Budi odgovoran domaćin i obezbedi imanje u slučaju grada. Za svaki slučaj osiguranje poljoprivrede. Dunav osiguranje. Plan gradskog štaba za vanredne situacije i operativni plan odbrane od poplava za vode drugog reda usvojeni su na posljednjoj sednici Gradske skupštine. Šta je definisano ovim planovima u narednim minutima? I ove godine predviđeno je čišćenje i održavanje kanala i vodotokova na nekoliko lokacija s ciljem prevencije plavljenja usled obilnih padavina. Čišćenje i održavanje kanala u Barju Čifliku, u Blatu, u Sukovu i u Cerovi Klaće. Dakle, to su četiri potoka reke koje ćemo mi održavati, čistiti ove godine. Po pitanju preventivne zaštite, moramo preduzeti određene mere po pitanju obuke stanovništva u slučaju poplava, formiranje poverenika civilne zaštite i njihovih zamenika na 27 lokacija koji će jednostavno funkcionisati po tom sistemu kao pripadnici civilne zaštite na terenu i upozoravati i pripremati stanovništvo u slučaju poplava. Definisane su i aktivnosti Gradskog štaba za vanredne situacije za prevenciju, ali i u vanrednim situacijama i neposredno posle njih. Uz preventivne mere za vode drugog reda, nastavak saradnje sa državom u čijoj su nadležnosti vode prvog reda, poput Nišave, Jerme i Temštice. Iz izveštaja Gradskog štaba za vanredne situacije za prošlu godinu izdvaja formiranje novih jedinica posle tri decenije. Mi posle 30 godina ponovo formiramo jedinicu civilne zaštite. Ona je za mirnodopsko vreme, kad dođe do vanrednih situacija, mi njih angažujemo, nema mobilizacije i nema angažovanja civilne zaštite koja bi trebala da bude kao ranije, ali umeđu vremenu smo zajedno sa Centrom Ministarstva odbrane u Pirotu formirali još dve jedinice civilne zaštite, to je jedinica opšte namene i specijalizowana jedinica za uzbunjivanje. One bi se angažovale u slučaju mobilizacije, u varenom stanju ili ratnom stanju. Tako da ćemo sada krenuti polako sa pripremom ovih jedinica koje ukupno broje 65 pripadnika plus 20 pripadnika rezerve, to je 85. Sledi opremanje jedinica i obuka pripadnika. Najavljuje i rad na akustičkoj studiji za poboljšanje sistema uzbunjivanja u slučaju vanrednih situacija. Predstoji, kaže, i izrada plana aktivnosti za smanjenje rizika od katastrofa. Nova znanja, nove iskustva i nove prijatelje stekli su učenici Pirotskih ekonomske i mlekarske škole u dalekoj Portugaliji u minulih desetak dana gde su boravili u sklopu jednog projekta i moji prvi sagovornici u narednim minutima su predstavnici Pirotske ekonomske škole, najpre profesor Saša Metodijev. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Profesore, koliko je ovo bilo značajno za učenike vaše škole? Evo ovako, na početku da se ispravim, mi smo u Portugaliji proveli dve nedelje od 12. do 26. maja. Imali smo, znači, ogromno iskustvo i mislim da će ostati već to u
našim srcima, kako da se poetski izrazim. Veliko je iskustvo zato što smo otišli daleko od našeg rodnog grada, više od 2.500 km. Portugaliju smo svi prvi put posetili i boravili smo u više značajnih kulturno-istorijskih administrativnih centara. Što se tiče mojih učenika, mi smo iz ekonomske škole delegirali 6 maturanata, najbolji među najboljima, i zaista su se dobro pokazali, dobro reprezentovali i našu školu i naš grad, na kraju krajeva i državu, Srbiju. I veoma je značajno to što su imali prilike da se uključuju u neki drugi sistem rada i organizacije i da uvide pre svega značaj organizacije, značaj poštovanja termina i uopšte ove poslovne kulture i tako dalje. Rekao ste najbolji među najboljim maturantima koji su boravili u Portugaliji tokom 2 nedelje. Dakle, sa kojih smerova su bili ovi đaci? Pa, mi smo se potrudili da sa sva četiri smera među maturantima odaberemo učenike. Naravno, postojali su određeni kriterijumi koji su morali biti ispunjeni. To je znači sa smera finansijski administrator, službenik u bankarstvu i osiguranju, ekonomski tehničar i kulinarski tehničar, odnosno ugostiteljski smer. Evo, tih 6, 2 maturantkinje su sa nama sada. Andreja Tomović. Andreja, šta je tebi bilo najupečatljivije tokom ovog boravka u Portugaliji? Definitivno to što smo imali prilike da radimo što sa decom, što sa odraslima. Dobili smo prilike da vidimo kako je to kada radimo u inostranstvu i kada radimo u Evropskoj uniji po njihovim standardima. Mislim da je vrlo značajno bilo i to, kao što je profesor rekao, organizacija i poštovanje vremena koje smo se potrudili maksimalno da ispoštujemo, kao i naše poslodavce koji su nam omogućili ovakvu priliku. Jel brzo proletelo? Jeste, previše brzo i mi bismo se opet vratili vrlo rado. Da, ne sumnjam da tvoje mišljenje deli i Dana Adamović. Dano, vi ste tokom boravka u Portugaliji posetili brojne kulturno-istorijske znamenitosti, nekoliko gradova, ne samo Brage u gradu u kome ste bili stacionirani. A tako je, ali pored mnogobrojnih katedrala koje smo obišli, na mene lično je najveći utisak ostavio festival koji smo imali prilike da vidimo, to je Braga Romana, odnosno Braga u rimskom dobu, gde smo imali prilike zapravo da vidimo kakva je Braga bila kroz muziku, igru, kroz istoriju, odnosno u rimskom dobu koje je obuhvatila. Posetili ste i Lisabon, prestonicu? Jesmo, i Lisabon, prestonicu, i Viena de Castela, i Fatimu, i Porto, a naravno nama se najviše dopala Braga u kojoj smo živjeli 2 nedelje. Hvala mnogo. Kompanija Braga Mob je bila zapravo domaćin đacima 2 pirotske škole tokom 2-nedeljnog boravka u Portugaliji i kao što ste čuli, videli su mnogo toga. Kakvi su utisci ekipe iz Pirotske mlekarske škole? Najprije će nam reći profesorka Dragana Đorđević. Profesorka, koliko je ovo bilo značajno za đake vaše škole? S obzirom na obrazovne profile i s obzirom na posao koji su oni radili tamo, možemo reći da je nama bilo veoma značajno, s obzirom da veliki deo učenika se upoznao sa nečim što do sada nije imao prilike da vidi i da radi. Tako su naši đaci obrazovnog profila veterinarski tehničar imali priliku da rade u hotelu za pse i mačke, nešto što u Pirotu nema, dok je naš četvrti učenik iz profila prerađivač mleka, radio u supermarketu i imao prilike da se upozna sa njihovim načinom i sistemom rada. Da. Andrej, kakva su tvoja iskustva? To je, eto sada reče profesorka, nešto čega nema ovde u našem gradu za sada. Bili smo u hotelu za pse i mačke North Dog. To su ljudi koji se bave čuvanjem pasa i mačaka, groomingom, sređivanjem, to jest bave se takođe i obukom pasa i mačaka. To je kao neka škola i naučili smo dosta o tim stvarima i baš mi je drago i baš su bili ljubazni i pristojni prema nama. I koliko su ti značila znanja iz škole sada na ovoj praksi u Portugaliji? Pa veoma su mi značila, baš sam mogao puno da ih primenjujem i sa psima i sa mačkama. Znači,
mnogo su značila, sve ovo vreme je mnogo značilo zapravo i za sklapanje novih prijateljstava. Vera, koliko je bilo vremena za druženje sa vršnjacima iz Pirota, ali i iz drugih država? Pa, družili smo se dve nedelje sa Turcima, Slovenima, Hrvatima, iz Poljske, iz Irske. I jako nam je značilo, pošto smo usavršavali engleski jezik s njima. Da, isklopili ste nova prijateljstva? Da. Ostali ste u kontaktu? Yes. Bi se vratila u Portugaliju? Da. Da, tu se svi slažu. Toliko za sada o ovom boravku učenika dve škole u Portugaliji. Ovo je još jedan rezultat još jednog projekta u sklopu Erasmus Plus programa i mobilnosti đaka. Tako da, eto, putuju i pirotski đaci širom Evrope kroz ovaj program i sklapaju nova prijateljstva, stiču nova znanja i to je još jedna dobra strana programa Evropske unije kao što je Erasmus Plus. Studio. Čuli ste kako je bilo u Portugaliji, nastavljamo sa vestima iz oblasti obrazovanja. Na međunarodnom takmičenju mladih pijanista održanom u Vranju učenici muzičke škole dr. Dragutin Gustuški ostvarili su zapažene rezultate, učestvovalo je 11 učenika, a 10 se takmičilo u solo kategorijama, dok su dvoje nastupili u kategoriji klavirski duo. Duo je osvojio prvu nagradu, a ostali učenici su osvojili 5 drugih i 4 treće nagrade. Do kraja mjeseca ova škola će održati godišnji koncert u Dimitrovgradu i Babušnici, dok će 21. juna, povodom Svetskog dana muzike, koncert biti održan u Pirotu. Predstoji i prijemni ispit za upis u muzičku školu, a u junu će biti održani prijemni ispiti u isturenim odeljenjima. Podružnica Društva fizičara Srbije i Gimnazija Pirot organizuju veče fizike u gimnaziji. Veče fizike je sutra u 19 sati, a predavanje Da li je fizika zanimljiva održat će maturant Janko Stefanović. Biće uručene diplome đacima za rezultate postignute na takmičenjima, a u programu će učestvovati i hor Pirotske gimnazije. U galeriji Čedomir Krstić sinoć je otvorena izložba radova predškolaca i učenika osnovnih škola pod nazivom Dečiji likovni salon, a dodeljene su i nagrade najuspešnijim mališanima. Dečiji likovni salon, tradicionalna izložba radova dece koja pohađaju predškolsku ustanovu i osnovne škole. Stručni žiri imao je zadatak da odabere najbolje od čak 1050 radova, koliko ih je stiglo na konkurs. Većina dece ne učestvuje prvi put na dečijem likovnom salonu. Na radovima ptice, ljubimci, junaci iz crtenih filmova, životinje, ali i život iz ugla deteta. Ti mi jesi učestvovala prošle godine na likovnom salonu? Jesam. A ove godine? Da. I jesi dobila nagradu? Jesam. Šta si nacrtala? Piliće. Zašto si nacrtala piliće? Zato što je bio Uskrs. Jesi učestvovala i prošle godine? Da. I jesi osvojila neku nagradu? Da. Šta si nacrtala ove godine? Kako sam policija. Zbog čega si to izabrala? Jer lepo u vrtiću? Da. Šta si dobila danas? Koju nagradu? Šta si nacrtala? Pa kao kad smo bili nekad na reku i crtali smo koji naš omiljeni film i crtali smo šta hoćemo kad porastemo. Šta hoćemo da budemo kad porastemo. I šta si ti nacrtala? Šta bi voljela da budeš kad porasteš? Pa zubarka. Neki rad. Koji rad? Šta je na tvom radu? Neke zastave. Zastava? Jer ti voliš zastave. Dečiji likovni salon organizuje galerija Čedomir Krstić u saradnji sa predškolskom ustanovom Čikajova Zmaj i svim osnovnim školama u Pirotu. Likovni pedagog Vladimir Dončev ističe da je ove godine bilo i novina u samoj selekciji radova. Na samom početku da kažem da ova izložba itekako evoluira i ove godine je po meni nakon onih prethodnih teških godina COVID-a i raznih problema mislim da smo uspeli da ostvarimo neke zaista ozbiljne ciljeve. Imamo i nekih novina na ovogodišnjem dečijem likovnom salonu. Jedna od njih jeste
da smo učestvovali na samoj selekciji radova u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj, gde smo na neki način ukazali na dobre i ne tako dobre stvari. Druga novina jeste zadata tema, to jest neki novi izazov na temu Moja 3D planeta, na koju se odazvao veliki broj osnovnoškolaca pre svega, ali i onih mlađih. Vršioc dužnosti direktora galerije Čedomir Krstić, Ratomir Kostić, nije krio zadovoljstvo što se prvi put u novoj funkciji pojavljuje upravo na dečijem likovnom salonu. Meni je pre svega velika čast i zadovoljstvo da budem deo ovog malog, ali veoma uspešnog kolektiva. Ova izložba je, da kažemo, na početku mog mandata. Veoma mi je drago što sam deo uopšte ove izložbe. Veliki broj dece se prijavio na naš konkurs, to je tako i svake godine. I to je u suštini i možda najlepši deo našeg rada, da sva ova deca i predškolskog i školskog uzrasta zavole umetnost i da im dolazak u galeriju bude nešto sasvim normalno i prirodno. Galerijski prostor je ponovo bio mali za sve nagrađene mališane, roditelje, bake i deke, vaspitače i učitelje, nastavnike. Postavka je otvorena do 12. juna, a zainteresovani mogu da vide nesvakidašnje prikaze pirotske dece, među kojima je možda neki budući Picasso, Da Vinci, Michelangelo, Rembrandt, Šumanović. Nova lica, nove nade i neki novi klinci osvojili su srca prisutnih svojim talentom i kreativnošću, koji se neguju i podstiču od malih nogu. Pirotsko pozorište neguje i program za najmlađu publiku i kroz repertoar. Neretko su na pirotskoj sceni i glumci iz drugih pozorišta. Komad za najmlađe danas je odigrao ansambal pozorišta Lutaka iz Niša. Vuk i Sedam Jarića na pirotskoj sceni za najmlađu publiku kroz lutkarsku predstavu. Na sceni, kao i u bajci, uzbudljiva i neizvesna priča. Kad je rekao da je Vuku mama na Jariće. Kad je Vuk jurio Jariće. I su se spasili Jarići posle? Jesu. I gde je Vuk na kraju otišao? U Žološki vrt. Mališani kažu da su ovu priču gledali i na televiziji, ali da im se više dopalo u pozorištu. Zato što ima lepo napravljeno. Jel tu ima i neka kućica? Da. Kakva je ta kućica bila? Pa, kao neka pečurka mi liči. I ko živi u toj kućici? Vuk i Sedam Jarića. Adaptaciju teksta i režiju predstave potpisuje Davor Dragojević. Priča poznata, ali sa određenim izmenama. Lik Rozice u ovoj predstavi, to je Sedmo, najmlađe Jare, i u našoj adaptaciji Devojčica. Reditelj je namerno želeo da Rozica bude devojčica, odnosno da jedno Jare bude žensko, i to najhrabrije, odnosno najborbenije, iako je najmlađe, gde negde je želeo da da poruku današnjim devojčicama da prosto možemo da budemo nezavisne, borbene, hrabre od malih nogu, kako u porodici, tako sutradan u školi, pa i na poslu, i da negde ta naša prava, koja sad svi znamo i lebde u vazduhu, negde konkretizujemo kroz ovu priču, ovu bajku, i vršimo na neki način i edukativnu funkciju jednog umetničkog dela, što je negde naš i zadatak. Išli smo na tu neku priču i ne nasilja. Zato je namenski promenjen i sam kraj bajke. Ona je na sceni uz glumce koji lutkama i modifikacijama glasa dočaravaju priču i u scenografiju prava pozorišna slikovnica. Mi smo prezadovoljni, nadam se da njima, mi radimo sve ovo zbog njih, tako da je najvažnije da su oni srećni i da posle ove predstave pričaju o tome šta su gledali, šta su naučili. Tako da se nadam da smo uspeli sve to da nekako dočaramo, da imamo lepih momenata, da imamo smešnih momenata. Tako da, eto, deca je vole iz našeg iskustva, evo koliko je već dugo igramo, uvek imamo stvarno pozitivne reakcije na ovu predstavu. A tako je bilo i u Pirotu. Svedoče reakcije najmlađe publike i aplauz. Zove vas ljubav, naziv je ovogodišnjeg koncerta Hora Doma kulture Pirot. Moja gošća je Silvija Nešić, dirigent hora. Silvija, hvala na vremenu i dobrodošla u studiju televizije Pirot. Hvala vama na pozivu. Najavljujemo jedan lep koncert, bit će održan 31. maja, ali tako, u 19.30, da čujemo ko će sve nastupiti i koliko vremena ste se spremali.
Tako je, pa imali smo prošle nedelje koncert folklora, svih folklornih sekcija. Ove nedelje imamo koncert hora, odnosno svih pevačkih sekcija. Dakle, nastupit će pre svega mešoviti hor kao nosilac samog koncerta, potom dečiji hor, dve etno grupe, odnosno dve pevačke grupe i nastupit će i najmlađi članovi, odnosno predškolci koji... grupa koju smo nazvali Pilići, tako da će svi zajedno negde u stvari pevati. Imamo nekih sat vremena programa s raznovrsnim repertoarom koji je usmeren, kao što se sam koncert zove vas ljubav, ka nekakvim ljubavnim vrednostima. Mi se svakodnevno pripremamo kroz naše probe, hor, sa horom se viđamo tri puta nedeljno, sa dečijim horom dva puta, sa grupama po dogovoru, ali znači svakodnevno imamo te pripreme i negde od septembra do ovog nekog prolećnog perioda mi radimo na pripremi ovog našeg najvažnijeg događaja tokom godine, tako da sa radošću i očekujemo da u petak nastupimo pred pirotskom publikom. U četvrtak će također biti jedan događaj na sceni Doma kulture gde će biti više od 60 ljudi koji će učestvovati. Evo, još jedan poziv isto također građanima da dođu da odgledaju, neki to vole vruće. Koliko vas će biti na sceni upravo 31. Horovi nisu male grupe, na koji način to funkcioniše, uklapanje vremena, sve te probe i da svi kada bude nastup budu zdravi. Sad su i one alergije i sve to, pa uvek ima nešto što malo štrči. Pa uvek ima nešto što se desi u posljednjem trenutku, ali uvek nađemo rešenje kako da to prevaziđemo. Ono što je za mene važno to je da sad imamo veliki hor, broj 28 članova, što je kako za jedan amaterski hor značajno. I opet kažem, nekako ljubav je ta zvezda vodilja, jer to ljudi rade iz ljubavi, to su ljudi koji imaju svoje poslove, svoje živote, ali eto, odvajaju vreme da dođu, da zajedno vežbamo, da negde prepoznaju i značaj i mog rada, ali i rada same institucije i u stvari njihovog napredovanja. Kada govorimo o deci, njima je to, uvek gledamo da nekako bude i zabavno i poučno. Negde oko 60-ak ljudi biće na sceni, ne u jednom trenutku, ali podeljeni po grupama, negdje imamo oko 20-ak dece. Kada govorimo o pevačkim grupama, to su u stvari i mešavina devojčica iz hora i žena iz hora, ali i drugih srednjoškolki. A ono što je isto važno da napomenem, da je deo koncerta i u stvari Narodni orkestar Doma kulture, koji je nekako zadužen i za onu folklornu stranu, ali naravno i kada je hor u pitanju, negde nam je od velike pomoći kao vid, da kažemo, muzičke pratnje, muzičke podloge. Također imat ćemo i neke goste sa strane koji nisu deo Doma kulture, ali svakako prijatelji Doma kulture i prijatelji hora. Ulaz je besplatan, to je ono što je važno da napomenemo. Uglavnom se sve karte rasprodaju i da ste hteli da naplatite ulaz, sve bi bilo rasprodato. To je nekako neka tradicija postala, mi volimo ovde folklor, narodnu muziku, tradiciju, baš poštujemo u Pirotu. Tako je. I ono što je važno negde je da stvorimo i tu nekakvu horsku praksu i da imamo publiku koja, pored folklora, plesa i svih drugih kulturnih događaja koje imamo, negde da i njima ponudimo programe koji su za njih prilagodljivi. Ono što je meni posebno drago jeste da čujemo da je sve više novih, da kažemo, gledaoca. Drago mi je da kolege koji rade u školama dovode svoju decu na koncerte. Imamo podršku i, da kažem, tih nastavnika i nastavnika drugih predmeta, ali za mene najvažnije je da ovaj koncert bude besplatan, da bude što masovniji. Ovom prilikom i pozivam sve građane da dođu i prisustvuju. U petak u 7:30 počinje, tako da ono što želim da kažem jeste da će koncert negde biti više zabavnog nego nekakvog poučnog karaktera. Kao što sam rekla, promovisat ćemo ljubav, ali ne samo onu ljubav između, da kažemo, muškarca, žene, nego više su tu neke porodične vrednosti, ljubav prema domovini, ljubav prema nekim strastima kao što je, na primjer, muzika, tako da repertoar je raznolik, ali uglavnom usmeren ka nekoj vrsti ljubavi. Nećemo govoriti koje će sve to biti numere, ali evo da čujemo koliko je teško da se za svaki koncert pripremite sa novim numerama, da sve to bude nekako različito, da upravo oni ljudi koji prate godinama, imaju neki kontinuitet da dolaze na vaše koncerte,
ne slušaju iste pesme, da nisu uvek horistkinje i horisti obučeni u isto. To je svakako isto i jedan deo scenografije koji je značajan. Jeste, pa to jeste svakako jedan izazov, pogotovo kada je hor u pitanju, prosto teško je ponoviti nešto što se već pevalo. Naravno, jedne ili dve numere koje su kod publike izazvale pažnju na prethodnim koncertima, trebalo bi ih izvesti ponovo, ali mi svake godine pripremamo novi repertoar i to ljudi koji se bave vođenjem horova znaju koliko je u stvari teško da ljudi koji su amateri pevaju više glasno, da tu imamo probe koje su odvojene, muško, ženske, pa sa solistima, pa da kažemo savladavanje različitih vrsta tekstova. Mi nećemo pevati samo na srpskom, pevamo i na drugim jezicima. Tako da je negde tu izazov, ali to je nešto što je nekakav životni put neko ko se bavi muzikom. I ono što je izuzetno teško jeste okupiti sve te ljude na jedno mesto u jednom trenutku, ali opet kažem, nekako svim tim zajedničkim idejama i snagama u stvari stvaramo na sceni magiju. Lepo. Za kraj ovog razgovora da pomenemo, očekuje vas jedno zanimljivo putovanje u Bugarsku od 12. do 19. je li tako, juna? Do 16. Do 16. juna. Ko sve ide, nastup, gde ćete boraviti? Pa ove godine ispred Doma kulture Pirot ide hor Doma kulture Pirot. Idemo na jedan festival koji se zove Črnomorski zvuci u gradu Balčik. Izuzetno lep festival sa puno različitih radionica, horova, dirigentima i tamo ćemo se predstaviti kako muzikom iz Srbije, ali tako imamo i neka dela koja su iz Bugarske, Makedonije i ono što je za mene značajno je to da je hor posle nekoliko godina ponovo, da kažemo, ide na neku od turneja. Hvala najlepše na ovom razgovoru i vidimo se u petak svakako u 19.30. Hvala na pozivu, vidimo se. Na turniru regiona Košarkaškog saveza Srbije koji se narednih dana održava u Kragujevcu u košarkaškoj reprezentaciji regiona Istočne i Južne Srbije igraće i pionir košarkaškog kluba Pirot Vukašin Matejić. Najmlađi članovi Pirotskog košarkaškog kluba su učestvovali na međunarodnom mini basket festivalu Srećno detinjstvo u Vranju sa dve mini basket selekcije. Zajedno sa vršnjacima iz ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac odigrali su 6 utakmica. Ovom lepom slikom završavamo današnje izdanje Hronike. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Doviđenja.